Gospođo Vukovojac, kada govorimo o predškolskoj ustanovi Čeka Jova Zmaj, treba reći da u okviru ustanove je 6 vrtića u gradu, ali i nekoliko grupa u selima. U ovom periodu karakteristično je da je počeo upis, tačnije 1. aprila. Hajde da ukratko podsjetimo na detalje oko konkursa za upis dece u novu predškolsku godinu. Evo ovako, upis je u toku, kao što ste rekli, krenuo je od 1. aprila, traje do 15. aprila, ali ove godine isključivo je elektronski upis. Znači, neće biti roditelj u situaciji da ovde prijave dete, već dete prijavljuje elektronskim putem preko e-uprave. I mi smo na sajtu ustanove objavili to jedno obaveštenje na koji način ide upis, takođe i kontakt telefon osobe koja je zadužena da pruži podršku roditeljima ukoliko se ne snađu oko elektronskog prijavljivanja i za sve informacije koje su im potrebne. I takođe i na sajtu ustanove je objavljen i plan upisa dece. Kao što ste videli, i vi ste objavili plan upisa dece, i tu su praktično objavljena slobodna mesta za upis u narednu radnu godinu. Tako da, za celodnevni boravak, za skraćeni boravak i poludnevni pripremni predškolski program. Za celodnevni boravak imamo slobodnih negde oko 120 mesta za decu rođenu od 2019. godine do 28. februara 2022. godine. Za decu skraćenog boravka, to su deca rođena od 1. marta 2017. do 28. februara 2019. godine, i naravno obavezni pripremni predškolski program za decu uzrasta od 5,5 do 6,5 godina. Što se tiče dece skraćenog boravka i poludnevnog boravka, tu planiramo maltene upis sve dece. Za poludnevni boravak pripremi predškolski program, smo i u obavezi da primimo svu decu, zato što je to i obavezni program za decu, a naše iskustvo dosadašnje nam govori da imamo dovoljan broj mesta za sve one roditelje koji prijave decu u skraćeni boravak. Što se tiče dalje upisa, moram da kažem da će sve informacije, odnosno roditelje verovatno interesuje kada će biti prvi rezultati. Prvi rezultati znači su nakon rada komisije, obrade svih podataka 20. maja, i nakon toga bit će na sajtu ustanove sve informacije vezane za sve bitne termine, termine roditeljskih sastanaka, termini koji su predviđeni za lekarske preglede u dečjem dispanzeru i otvaranje zdravstvenih kartona i uzimanje lekarskih potvrda. Bit će termin sklapanja ugovora takođe objavljen na sajtu, tako da roditelji samo treba da prate informacije na sajtu ustanove i imaće sve podatke blagovremeno. Kada govorimo o predškolskoj ustanovi, moramo da istaknemo da je poslednjih godina zaista dosta toga učinjeno kako bi se ustanova osavremenila, kako bi se stvorili adekvatni uslovi, odnosno još bolji uslovi za rad sa decom. U ovom trenutku, da li je opremljenost ustanove na zadovoljavajućem nivou, da li su sve radne sobe dobro opremljene, da li ima svih uslova i za plan i program rada, ali i za sve ono što negde podstiče vaspitače da budu kreativniji, da inoviraju nešto sa decom. Da li svega toga ima? Da. Pa evo, ja moram da kažem da, znači, iz budžeta grada se redovno u kontinuitetu izdvajaju sredstva za opremanje ustanove. Tako da tu praktično nije bilo diskontinuiteta ni u vreme čak i ovih vanrednog stanja i u vreme vladanja koronavirusa, odnosno epidemije. Tako da praktično mi imamo, možemo da kažemo da smo veoma dobro opremljeni. Primera radi, u prošloj radnoj godini je izdvojeno iz budžeta grada 12,5 miliona za tekuće kapitalno održavanje i opremu, konkretno za opremanje, odnosno za opremu, negde oko 5 miliona dinara, dok je na trećem rebalansu krajem godine od uštede takođe su prenamenjena sredstva u vrednosti od 4 miliona dinara takođe za opremu. Nabavljena je računarska oprema, elektronska oprema, muzički uređaj za rad sa decom, klima uređaj. Takođe je nabavljena i oprema za centralnu kuhinju,
distributivne kuhinje, za vešera i magacin. To su sve savremene specijalizovane mašine koje i tekako, zahvaljujući čemu mi imamo praktično bolje uslove za pripremu hrane, a u vrtiću se priprema negde oko 3 puta dnevno 1000 obroka za decu celodnevnog boravka, ukoliko bi sva deca došla, i oko 400 užina svakodnevno za decu skraćenog i poludnevnog boravka, pa je to takođe veoma bitno. Takođe se nabavlja i IKT oprema za unapređenje rada sa decom, kako iz sredstava budžeta grada, tako i preko donacija. Takođe smo i svake godine u stvari izdvaja se negde oko 500.000 dinara za nabavku igračaka i oko 200.000 za nabavku stručne literature, što je opet u funkciji učenja i razvoja dece, a i u funkciji profesionalnog razvoja vaspitača. Tako da zaista možemo reći da što se opreme tiče, zaista smo dobro opremljeni, iako tu uvek postoji potreba da idemo u korak sa vremenom, i imamo u planu, dakle, da se kasnije nabavi pametna tabla za rad sa decom, interaktivna tabla. Takođe bismo želeli da nam sve vaspitne grupe imaju laptop za rad sa decom. Trenutno imamo negde 18 vaspitnih grupa koje imaju te uslove. Snalazimo se, znači pozajemljuju i druge grupe od ovih grupa, koje, odnosno više grupa koristi u jednom vrtiću taj laptop, koji, odnosno laptopove koje trenutno imamo na raspolaganju. Tako da praktično možemo reći da smo zaista dobro opremljeni i težimo tome da budemo jedna savremena ustanova, opremljena svim savremenim sredstvima koje će podsticati kreativnost, razvoj i učenje dece na pravi način. Da li ustanova trenutno učestvuje u nekim projektima? Da. Najveći projekat, veliki projekat u kome učestvujemo, to je projekat inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, podržan od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i UNICEF-a. U okviru ovog projekta se realizuje neki manji projekti i programi, recimo realizovan je program predškolska online zajednica učenja, čiji je cilj bio edukacija roditelja i edukacija vaspitača. Zatim realizuje se program horizontalne razmene i učenja vaspitača, stručnih saradnika i direktora predškolskih ustanova. Takođe je realizovan i projekat podrške premošćavanju digitalnog jaza za najugroženiju decu Srbije. I, kažem, realizuje se još niz projekata. Pored ovog, kažem, velikog projekta inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, takođe je realizovan, odnosno realizuje se još uvek projekat podrške unapređenju kvaliteta predškolskog vaspitanja i obrazovanja, takođe podržano od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Realizatori ovog projekta su Rotary District Savez. Mi smo u okviru ovog projekta dobili donaciju u vrednosti od 2.700 evra, odnosno mobilni nameštaj koji se preporučuje po novim osnovama programa. Tako da, eto, i to da napomenem, trenutno radimo na tome da menjamo ovaj stari nameštaj u vrtićima tim novim savremenim mobilnim nameštajem, koji jeste preporuka i koji je pogodan za formiranje prostornih celina koje se preporučuju u vrtiću, kako u spoljašnjem, tako i u unutrašnjem prostoru. Sada govorimo o nameštaju, znači o unutrašnjem prostoru. Što se tog projekta tiče, Rotary District Savez, on je učestvovao, znači, Rotary klub je učestvovao sa 2/3 od vrednosti donacije, dok iz budžeta grada su finansirali, dakle, 1/3 od tih sredstava. Takođe smo i učesnici projekta, bili u stvari ove godine, praktično je to već realizovano, podrške IKT u predškolskim ustanovama u korišćenju didaktičkog sredstva pčelica. Tako da smo dobili donaciju, takođe je podržan projekat od Ministarstva prosvete, dobili smo donaciju u vrednosti od 245.000 dinara
za nabavku didaktičkog sredstva, pčelica. Nabavili smo 5 tih kompleta koji sadrže po 6 Bebot robota i praktično opet u cilju uvođenja dece u svet programiranja, iako imaju višestruku namenu i zaista su interesantni deci, sproveli smo i neku internu našu edukaciju vaspitača za korišćenje ovog didaktičkog sredstva i to se pokazalo veoma dobrim i interesantnim za decu. I na kraju ovoj priči da dodamo i to, da li su svi vrtići u gradu dobili status eko vrtić? Jesu, svi vrtići imaju status eko vrtića, tako da imaju svoje Facebook stranice i stalno informišu roditelje o svim aktivnostima koje se sprovode u okviru ovog programa. Kada govorimo o kadrovima, da li ste kadrovski sasvim dovoljno opremljeni za broj grupa kojima trenutno raspolažete, s obzirom da uvek negde ostaje ona priča kada se formira lista čekanja, planira se formiranje još grupa kako bi se zbrinuo što veći broj dece. Da li ste kadrovski dovoljno opremljeni? Ima li tu nekih problema? Ovako, kada govorimo o kadrovskoj strukturi, ja bih prvo to istakla da je znači naša kadrovska struktura veoma dobra. Mi imamo, kao što znate, 4 stručna saradnika različitog profila, saradnike nutricionistu, saradnika za rad na preventivnoj i zdravstvenoj zaštiti. Takođe, ukoliko gledamo sve zaposlene, mi imamo negde oko 65% zaposlenih koji su sa visokom i višom stručnom spremom. Od 70 vaspitača, 29 je sa 7. stepenom stručne spreme, među njima ima već i oni koji su završili master studije. Tako da moramo istaći to da je znači u tom smislu struktura dobra i naravno intenzivno radimo i na daljem profesionalnom razvoju i usavršavanju našeg vaspitno-obrazovnog osoblja. Kada je reč o broju, ono što ste pitali, ne možemo da zaboravimo praktično zabranu zapošljavanja od 2013. godine i to je dugi niz godina kada smo mi imali, znači, zabranu zapošljavanja, ne samo mi, nego uopšte u javnom sektoru. I praktično, nama je, na primjer, sticajem nesrećnih okolnosti pre toga, jedan broj zaposlenih otišao u penziju, tako da nas je u tom trenutku praktično dočekala i ta zabrana zapošljavanja. I veliki broj zaposlenih umeđu vremenu, naravno odobren je, zato što je postojala ta potreba roditelja da se što više dece upiše u predškolsku ustanovu i taj procenat upisane dece u predškolsku ustanovu od tog trenutka do danas je i tekako povećan, jer su i potrebe roditelja za institucionalnim zbrinjavanjem dece sve veće, što je s jedne strane dobro, zato što to govori o tome da su roditelji zaposleni, da se povećava ta stopa zaposlenosti i tako dalje. S druge strane, mislim, govori i o tome da jednostavno roditelji uviđaju značaj tog institucionalnog zbrinjavanja dece i o tome da mi radimo dobro, s obzirom da imamo i toliki broj ljudi koji bi želeli da upišu decu u predškolsku ustanovu, ne samo zbog potrebe, nego i da bi se deca socijalizovala, dalje učila i razvijela, je li tako? Međutim, kažem, ne možemo da zaboravimo tu zabranu zapošljavanja koja jeste dovela do toga da mi praktično imali smo veliki broj zaposlenih na određeno vreme umeđu vremenu uz podršku i razumevanje grada dok je trajala ta zabrana i praktično mi smo od poslednjih, govorim, godinu i po dana, znači dobili 15 saglasnosti za novo zapošljavanje, odnosno sada još 4, to je ukupno 19. Dakle, stalno smo se, to govori o tome da vodimo računa o tome da smo se stalno obraćali, imali podršku gradske uprave u tom smislu. I međutim, mi smo bukvalno ta radna mesta koja su na određeno, praktično su to sad radna mesta gde rade zaposleni za stalno. I to je taj onaj prvi preduslov. Idemo, čini mi se, baš i brzim tempom, to je taj onaj prvi preduslov da bismo mogli da dođemo do one tačke kad ćemo
opet moći da primimo neke zaposlene na određeno, odnosno da uvećamo taj broj, ukupan broj zaposlenih. Ali generalno zaključak je da u ovom trenutku imate dovoljan broj zaposlenih. U ovom trenutku imamo dovoljan broj uz podršku, moram da kažem, rada pripravnika koji se zapošljavaju preko Nacionalne službe za zapošljavanje i preko LAPS-a. To su mladi ljudi, kreativni, ambiciozni i imamo vrlo lepe iskustva u tome na koji način oni podržavaju realizaciju programa i sarađuju sa našim iskusnim vaspitačima i pod njihovim mentorstvom. Tako da praktično sa ovakvom organizacijom rada, kliznim radnim vremenom i radnim vremenom ustanove, svega toga zavisi i broj zaposlenih, mi funkcionišemo za sada dobro. Naravno, težimo tome da se, onome što sam malo pre pričala, da se poveća broj. Međutim, kažem, funkcionišemo dobro, da čak i u vreme epidemije koronavirusa mi praktično nismo ni jednog trenutka imali situaciju da nismo mogli da pratimo preporuke ministarstva i od onog trenutka kada je počeo neposredni rad sa decom i pored velikog broja odsustva radnika zbog epidemije, zbog bolesti, mi smo uspevali da održemo taj neposredni rad u punom kapacitetu sve vreme. Da li u ovom trenutku postoje određeni problemi u ustanovi, ako govorimo generalno, u tehničkom smislu, u kadrovskom smislu, šta je, pa da se onda na to nadovežemo i onim pitanjem šta je u planu, da li planirate da nešto promenite, da širite kapacitete, da povećavate broj zaposlenih, da menjate opremu, mada ste jednim delom na to pitanje i odgovorili. Ali ako govorimo o problemima, šta je ono što je u ovom trenutku aktuelno? Pa znate kako, ovo jeste ustanova sa složenom organizacijom i sa višestrukom delatnošću. Znači, u našoj ustanovi se realizuje i program nege vaspitno-obrazovnog rada, nege preventivne zdravstvene zaštite i ishrana dece, tako da uvek ima problema. Dakle, mi težimo u tome da se stalno razvijamo i kažem, uz podršku, investicije koje dobijamo od sredstava koje se izdvaju iz budžeta grada, mi praktično nestajemo, mi stalno radimo na, stalno se ulaže i stalno se radi na tom razvoju, unapređenju kvaliteta rada. Tako da, delimično sam već odgovorila na ovo, ali mogu da kažem da pre svega, bilo koji problem da se javi, rekli ste, tehničke prirode ili u okviru infrastrukture i tako dalje, infrastrukturni problemi, mi to pre svega, što se tih ostalih tehničkih i ostalih problema tiče, rešavamo u toku, onako kako se javljaju. Što se tiče ovih ostalih, pravimo prioritete, radimo analize i praktično već sada u okviru dodatnih sredstava na rebalansu ovom prvom u ovoj kalendarskoj godini. Mi smo dobili sredstvo u vrednosti od preko 35 miliona dinara. Planira se realizacija druge faze, odnosno treće faze, izvinjavam se, rekonstrukcije, projekta rekonstrukcije vrtića Prvomajski cvet. Dakle, planira se uređenje fasade, zamena stolarije i proširenje nekih radnih soba, nekoliko radnih soba. I taj projekat je negde, izdvojena su sredstva negde u vrednosti od 19 miliona dinara, vidjet ćemo koliko će praktično biti konačna cena i koliko će koštati projekat. Što se tiče, odnosno realizacije projekta, takođe je planirano uređenje atriuma, izdvojeno su sredstva u vrednosti od 1 milion i 300 za uređenje atriuma, takođe u vrtiću Prvomajski cvet. Planiramo izgradnju saobraćajnice u vrtiću Lane, iz Hadžinešine ulice do centralne kuhinje, time u stvari oslobađamo glavni ulaz za decu i roditelje. To je bitno i zbog bezbednosti dece i ostalih, tako da će sva dostavna vozila, kamioni i ostalo ići tom saobraćajnicom.
Zatim, izdvojena su sredstva, mislim planirano su sredstva u vrednosti od 3,5 miliona dinara za saobraćajnicu, takođe sredstva u vrednosti od 3,5 miliona dinara za videonadzor u vrtićima gde nemamo videonadzor, to su još, radi se još dva vrtića, i za sistem dojave i detekcije požara za pet vrtića, s obzirom da taj sistem imamo samo u vrtiću Bambi. Tako da, praktično, takođe su izdvojena sredstva u vrednosti od 900, planirana sredstva u vrednosti od 900.000 dinara za izradu novih projekata. Pomenuli ste ono što se planira, ali nam negde lista čekanja ostaje kao problem koji se godinama unazad provlači i sada je tu aktuelan još jedan konkurs za upis dece. Šta mislite, hoće li liste čekanja ovoga puta biti? I sa koliko dece? Mada je nezahvalno u ovom trenutku o tome govoriti, ali ipak smo negde često o tome pričali, jer je to problem koji nas prati godinama. Da, tek smo na početku upisa, imat ćemo preciznije podatke tek po završetku upisa, odnosno završetku rada upisne komisije. Mi, praktično, kažem, iz godine u godinu uvek se radilo na readaptaciji prostora, ulagana su sredstva za prenamenu nekih prostora u holovima koji su readaptirani u radne sobe i tako dalje, neki kancelarijski prostori. Međutim, uvek je, kada god bi se neki prostor praktično renovirao, pripremio za narednu godinu. Uvek je naredne godine, kažem što je i dobro, rekla sam na početku razgovora, imali smo veći broj zahteva za upis dece. Zaista negde od perioda izrade lokalnog plana akcije, gde je, koliko se ja sećam, bilo negde oko 34-38% obuhvaćene dece od ukupnog broja rođene dece na teritoriji grada, mi smo negde stigli, kada govorimo o celodnevnom boravku, do tih negde 65%, što jeste veliki procenat. Tako da, praktično, evo, mi smo pre dve godine imali veliku rekonstrukciju vrtića Prvomajski cvet, gde smo dogradili 100 metara kvadratnih i gde su izdvojena sredstva, znači praktično za dogradnju i za upis negde oko 110 dece. I prethodne godine, pre te rekonstrukcije, mi smo imali 70 dece na listi čekanja, da bismo već naredne godine, kada je pušten u funkciju, dakle, taj deo objekta, mi imali pun, znači, kapacitet u vrtiću Prvomajski cvet i još 100 dece na listi čekanja. Tako da, krenuli smo da radimo i neke druge analize, neke malo, mislim, takođe ozbiljne analize vezane za ovaj problem upisa, odnosno velikog broja dece koja jesu na spisku predškolske ustanove, a nisu i dolazeća deca. Samim čuvanjem mi onemogućavamo neke druge roditelje kojima je to neophodno da upišu dete u vrtić. Dakle, to nije moguće ni prema pravilniku čuvati mesto u vrtiću, kao i prema ugovoru koji mi sklapamo sa roditeljima, koji jednostavno isključuje tu mogućnost. Tako da, sa stupanjem na snagu pravilnika koji je na nivou države donešen, koji sam pomenula, mi smo imali ispisane negde oko 26 dece, u stvari ispisano sa celodnevnog boravka, i primljena su deca po prioritetima, dakle, oni koji su ispunjavali uslov i koji su bili na toj listi čekanja. Takođe, što se tiče ostalih analiza, krenuli smo i u stvari nije to analiza, nego prosto smo napravili presek koliko se redovno plaća vrtić prema članu 13 ugovora koji korisnici sklapaju sa nama. Praktično, roditelj do 20. u mesecu izmiruje obaveze za prethodni mesec, a mi smo, kažem, to je bilo donekle uslovljeno i ovom epidemijom, imali malo veći broj neplatiša i dugovanja,
I tu smo, pored opomena roditeljima, očekujemo da se to izmiri ili da neki roditelji koji zaista ima među njima i roditelja koji 3 godine malta nemaju dugovanja za 3 godine, tako da možda će doći i do raskidanja tih ugovora, pa ćemo prosto zaista videti koji je to, taj broj dece koji će na kraju ostati u vrtiću, odnosno koliko će biti slobodnih mesta. Tek će se to analizirati i utvrđivati i nakon ovog prvog, praktično, nakon ove prve analize, nakon ovog prvog broja koji smo objavili kao broj slobodnih mesta. Tako da trajaće ovaj upis sve do maja, rekla sam, a verovatno i do septembra meseca kada budemo videli koliko će se deca upisati u pripremni predškolski program i poludnevni boravak, jer ove godine je nešto manje dece rođeno u gradu prema evidenciji iz knjige, iz matične knjige rođenih, tako da vidjet ćemo, kažem, koliko će još biti eventualno, pored ovih koje smo objavili, koliko još slobodnih mesta za upis dece. Takođe smo radili i na edukaciji roditelja i ujedno, paralelno i na promociji skraćenog boravka. Jer ima roditelja koji zaista, ukoliko nisu zaposleni, ukoliko uvide vrednost skraćenog boravka, jer u skraćenom boravku se takođe realizuje program vaspitno-obrazovnog rada, radi se na socijalizaciji, a s druge strane, porodica je primarna u vaspitanju dece, vrtić jeste samo dopuna tom porodičnom vaspitanju, tako da svi roditelji koji ne rade, koji imaju te mogućnosti, imaju izvanredne uslove za sve ono što je potrebno za socijalizaciju, razvoj, učenje dece i praktično kroz taj vaspitno-obrazovni rad koji se realizuje u skraćenom boravku. A tu uvek ima mesta, bar do sada je uvek tako bilo. Kakva je epidemiološka situacija u ovom trenutku u vrtiću? U ovom trenutku nemamo dece koje su praktično u izolaciji. Mi smo pre nekoliko dana dobili još jedno obaveštenje, ne mora da bude poslednje, ali još jedno obaveštenje Instituta Batut. Znači, krećemo sa svim redovnim aktivnostima, s tim što ćemo voditi računa o higijeni i dalje. I znači, uz pojačanu higijenu, primenu mera preventivne zdravstvene zaštite, trijaže, sve aktivnosti se vraćaju i nastavljamo sa redovnim radom u ovom momentu. Broj dolazeće dece? Ove nedelje, recimo, a i uopšte u poslednje vreme, negde taj broj dolazeće dece je oko 60%. 60%, inače neki redovan broj dolazeće dece koji je bio pre epidemije i koji negde očekujemo jeste negde oko 80%. Volela bih da prokomentarišete ovogodišnju novinu, kada su osnovne škole u pitanju, koje će sada u okviru svojih delatnosti imati i pripremni predškolski program. Koliko je to dobro za predškolsku ustanovu Čikajova Zmaj? Pa ovako, što se tiče verifikacije škola za pripremni predškolski program, to nije novina kada se radi o drugim gradovima. Mnogi gradovi imaju, znači, verifikovan pripremni predškolski program u školama i imaju, znači, vaspitne grupe gde je pravno lice škola, a takođe i vaspitne grupe gde je pravno lice predškolska ustanova, kao što mi imamo vaspitne grupe pri školi u seoskim naseljima. Znači, to je možda tema za škole, za razgovor sa predstavnicima iz škola, ali oni imaju potpuno pravo da se verifikuju za realizaciju pripremnog predškolskog programa i ove godine su se neke škole verifikovale ili će tek dobiti potvrdu o verifikaciji. Što se tiče predškolske ustanove, mi smo takođe u obavezi, imamo pravo da realizujemo, odnosno imamo obavezu da realizujemo pripremni predškolski program i realizujemo pripremni predškolski program kako na celodnevnom, tako i na poludnevnom boravku, uz naravno dugogodišnje iskustvo i praksu. I mi ove godine imamo situaciju da su se svi roditelji odlučili, odnosno potpisali zahtev da ostanu na celodnevnom boravku u pripremnom predškolskom programu. Tako da ćemo imati jednu vaspitnu grupu više
na celodnevnom boravku što se tiče pripremno-preškolskog programa. Tako da bih rekla da se ovde više radi o potrebi roditelja za nekim dužim boravkom u vrtiću, nego nečemu drugom. Naravno, verovatno iz ugla roditelja, ukoliko vodi dete u školu, pa prosto mu je lakše da vodi dva deteta, s obzirom da su škole ponudile i taj produženi boravak, tako da bih rekla da se više o tome radi, roditelji će imati više mogućnosti, opredeljivaće se prema svojim potrebama, a mi ćemo, dakle, kažem, i dalje realizovati pripremni predškolski program na poludnevnom boravku, četvoročasovni program i kao i pripremni predškolski program na celodnevnom boravku, gde, kažem, imamo jednu grupu ove godine više. I na kraju, nekako se čini da je problem današnjice sve manje sportski angažovane dece. Dece nam je sve manje u sportu, zaista i u klubovima je sve manje dece i mnogo je malo, verovatno i zbog pandemije i zbog cele ove specifične situacije, mnogo je malo bilo takvih sportskih aktivnosti, manifestacija, čak i onih tradicionalnih na koje smo navikli. Da li predškolska ustanova ima, da kažem, precizan plan i program kada je sport u pitanju i fizičko vaspitanje i obrazovanje dece? Da li postoje tu ljudi koji su stručno usmereni na rad za sport, rekreaciju, razvijanje dece u tom smislu, korektivna gimnastika, recimo? Da li je to svedeno na programe po izboru roditelja i eventualno potrebe dece? Eto, u tom smislu, kako predškolska ustanova vaspitava decu u tom duhu i da li može dodatno da se utiče na to da oni budu sportski angažovaniji i kasnije nastave da se sportom aktivno bave? Pre svega, zbog zdravlja, ali i zbog rekreacije i uopšte zbog toga što je to zaista neophodno u ovom trenutku kada smo svi okrenuti kompjuterima i tom sedentarnom načinu života. Pa ovako, što se tiče predškolske ustanove, mi imamo redovne programe u okviru kojih se radi na fizičkom, dakle, vaspitanju dece, realizuju se te fizičke, motoričke aktivnosti prema uzrastu, takođe i korektivne vežbe, korekcije ravnih stopala, vežbe za pravilan razvoj kičme i tako dalje. To je negde po redovnom programu rada. Takođe imamo i saradnika pedagoga za fizičko vaspitanje, koji u tom smislu realizuje program, odnosno usmerava vaspitače i jeste podrška vaspitačima u realizaciji, dakle, svih tih motoričkih, fizičkih aktivnosti u radu sa decom. Što se tiče ostalih aktivnosti koje ste pomenuli, tačno je da te neke vanastavne aktivnosti uvek su se realizovale i realizovat će se u predškolskoj ustanovi. Otvoreni smo za taj vid saradnje zato što smo svesni značaja, naravno, koji sport i fizička aktivnost je značaja fizičke aktivnosti i sporta za decu. Naravno, ove godine Savet roditelja je zbog situacije na početku godine doneo odluku da se ne realizuju te vanastavne aktivnosti. Međutim, već uveliko imamo te razgovore što se tiče realizacije vanastavnih aktivnosti i pripreme, ako ne do kraja ove godine, onda sigurno za narednu radnu godinu, na čemu se radilo i do sada. To ide preko saveta roditelja, prijavljuju se klubovi i na kraju krajeva radi se anketa sa roditeljima, roditelji se opredeljuju i mi, naravno, podržavamo realizaciju i tih vanastavnih aktivnosti, što jesmo i u obavezi prema pravilniku o realizaciji specijalizovanih i posebnih oblika rada. Takođe, evo, već smo u nekim pregovorima sa Fudbalskim savezom Srbije, odnosno njihovim predstavnicima za realizaciju jednog projekta, ali o tom potom, kada bude krenuo, a krenuće uskoro. Tako da, apsolutno se slažem sa vama, a verujem i vi sa mnom da predškolska ustanova je uvek u tom smislu podržavala realizaciju praktično sportskih aktivnosti u radu sa decom predškolskog uzrasta.